Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran i juče sam imao priliku, ja bih rekao i čast, da uradim intervju sa dvojicom mladih ljudi koji su, onako da kažem, specifični kolekcionari. Naime, radi se o gospodi koja se zovu Stefan Alidini i Filip Sekereš i njihova pasija, odnosno ono čime se oni bave je skupljanje, odnosno pravljenje kolekcija lula od morske pene, odnosno miršama, odnosno sea foama, ili kako to Francuzi kažu, akum. Dakle, miršam. Trebalo je da bude druženje i bilo je druženje i ja se evo ovim putem izvinjavam pošto u pozadini se svašta nešto dešavalo, ljudi su dolazili na druženje, spremali su mesta gde će da sede, gde će da se druže. Mi smo se dogovorili da dođemo nešto ranije da bi napravili ovaj intervju, ali lulaši kao takvi vole ranije da dođu i na druženje, tako da su usput i pristizala braća na dogovoreno redovno druženje. Ja sam izuzetno zadovoljan onim što sam juče čuo i onim što sam čak i naučio od ove dve gospode. To su divni mladi ljudi i njihovo znanje je, bar što se tiče ove tematike, ogromno i toliko su posvećeni svojim kolekcijama i tim lulama koje imaju u svom posedu, ali na kraju krajeva, eto, sami ćete moći da čujete šta sve pričaju o ovakvim lulama. To su, evo, ajde, ja imam par komada. Ovo je jedna od afričkog, odnosno tanganjika, tanzanijskog mera, pa onda imam tu neke od turskog miršama lule, takođe, oni to, eto, nisu pomenuli, ali ja sam obećao da ću svakako i to da kažem. Miršam može da služi i kao uložak u klasične lule od brijara, odnosno vresa. Evo, ja tu imam par nekih, ova je izuzetno stara Denikotea, koja ima uložak od vresa. Tu su, eto, još nekih par lula koje imaju takve uloške, zbog toga što je vres, a to ćete čuti i u ovom intervju, što je vres izuzetno porozan materijal koji lako upija vlagu i toplotu i pogodan je, eto, lule koje imaju u sebi uložak od miršama se lakše i lepše i slađe koriste. Videli ste svi i one takozvane kalabaš lule od tikve. Videli ste ih možda u serijama i filmovima o Sherlocku Holmesu. To su one velike, znači, lule koje na sebi imaju gore onaj belu kao kapicu. Ta kapica je u stvari uložak od morske pene, odnosno miršama, i u nju se u stvari stavlja duvan. Da ne dužim mnogo, uživajte u ovom intervju i eto, ja kažem, dosta toga sam lepog čuo, dosta toga sam naučio i eto, ova dva momka, ova gospoda imaju, kako da kažem, moju punu podršku i divljenje zbog svoje te pasije i time čime se oni u slobodno vreme bave. Uživajte! Ja
sam se za lule od morske pene zainteresovao relativno kasno. Znači, već sam dosta godina pušio lule i napravio neku kolekciju uglavnom od brijara. I uvijek me nešto interesovalo oko tog neobičnog materijala koji je zapravo neki mineral, a u stvari je odličan za lule i kako to sve ide. Ali u to vreme zapravo još uvijek PayPal nije došao u Srbiju. Bilo je teško doći u suštini do takvih lula. I ja sam nabavio 1-2 moderne turske proizvodnje i nije me to nešto isprva toliko zainteresovalo. Međutim, onda sam otkrio afrički mer koji je malo drugačiji i tu se moje interesovanje negde povećalo i na kraju sam otkrio ove starije neke komade sa nekim drugačijim načinima izrade, drugim možda ređim oblicima i tu se zapravo moje interesovanje najviše povećalo i traje negde i do danas. Ono što čini zapravo lule od morske pene ili od meršama specijalnim ili posebnim, to je dakle mineral koji se vadi danas na jednom nalazištu u Turskoj, ranije i na nekim mestima u Južnoj Africi. Dakle, u pitanju je jako porozan materijal koji pogoduje ovim našim svrhama, dakle pušenju duvana, zato što zbog svog poroziteta može da se puši više puta. Dakle, neka tradicija nalaže i dobra praksa da se lule od brijara, tako reći, odmaraju, dakle da se u principu ne jarče previše, a to može da se radi sa lulama od meršama, čak one na konto upotrebe i na konto stalnog pušenja dobijaju i, ajde da kažemo, specifične koloracije, lepu patinu mogu da dobiju i to je još jedan, ajmo da tako kažemo, aspekt da ta lula nekako postane zaista moja, da mojim korišćenjem ona dobije neki neizbrisiv trag koji joj zapravo dodaje na lepoti. To je ono što je mene tu negde privuklo i učinilo da nastavim zapravo da gledam, da istražujem, da ih nabavljam i tako dalje. Pa meni je slično negde kao i Stefanu. Prvo sam krenuo s lulama od vresa, imao sam ih godinu, 2 sam pušio njih i bilo mi je sve to interesantno, više sam čitao o tim materijalima koji su sve postoje. Lula od morte, lula od mera, lula od vresa, jeli? I dobio sam jednu od prijatelja, moderna turska produkcija, onako neka, kažemo, srednja kategorija. I baš sam se nekako odmah zaljubio nju, jednostavno fenomenalno bila mi omiljena lula. I onda sam razmišljao, rekao, ajde da probam sad još neku drugu, možda neku stariju, kako izgleda, pa sad kako to, pošto sam krenuo da dosta čitam o tome. Onda vidio da su starije lule bile dosta pravljene u Francuskoj, Austriji, drugi tip, jednostavno druge ideje u smislu što se tiče rada, što se tiče tehnika, jednostavno drugačija skroz ideja neka o pušenju i da su jednostavno te lule u nekom 19. i 20. veku jednostavno bile najzastupljenije. I onda neko istorije, sve to me jednostavno zaintrigiralo i onda sam krenuo malo da gledam nešto na onim standardnim sajtovima s kojih mi poručujemo Smoking Pipes, neke estate, njihove lule, onda nešto na eBayu, nešto nekim drugim sajtovima, jednostavno sam proučavao, jednostavno kako sam nešto naletao, jednostavno ako me zainteresuje dovoljno, bila je neka cena koja mi je bila okej, uzmem pa probam, pa sam neke lule menjao, pa sam se, jednostavno prodao, pa nekako došlo do to neke optimizacije kolekcije, ali jednostavno sa tim starim lulama jednostavno ima neki moment toga da su one već bile korišćene, već su obojene na neki specifičan način, imaju neku svoju patinu, a onda još mi dodajemo na nju takođe i jednostavno drugačiji kvalitet, jednostavno tih starih lula, tehnike su jednostavno bile drugačije, rezbarije su, kad se pogleda u poređenju, recimo Francuska i Austrija i Turska, jednostavno nije ni u poređenju. I jako Turci rade odlične stvari, jednostavno drugačiji je tip tehnike, oni su više to gledali kao neke vid mini skulptura i slično, nije bila samo neka hiperprodukcija za prodaju, nego i taj umetnički aspekt mnogo bi izraženiji. A onda isto kao i Stefan što je rekao, sam se zaintrigirao za lule od, hvala puno, za lule od afričkog mera, nakon što sam već imao jedno 5-6 komada turskog, bio sam ajde da probam i afrički da im kakav je i onda mi se on svideo i jednostavno mislim da su to fenomenalno. Naravno, znači ona koja nam najpouzdanija da je najstarija, to je ova lula ovde. Nju sam poručio preko eBaya, bila je na licitaciji, uspio sam da je za nekih 50 funti, što izađe oko $60 da je kupim. I ona je iz 1909. godine, to se zna po tom zato što ona se može vidjeti na ovim markama ovde, ima oznake na srebru i na njima se može vidjeti po oznakama da je ona iz 1909. godine. I to je, da kažemo, najpouzdanija, najstarija lula koju imam. Ova lula je takođe dosta stara, usnik je od čilibara, a sama lula od mera ima tenon od kosti, što su baš karakteristično za te starije lule. I imam još par nekih drugih lula koji su isto tako, rekao bih, taj neki period, ali sve to drugo je mnogo, da kažemo, aproksimativnije
jer nemam konkretne podatke kao što imam u odnosu na žigu od srebra, da znam da je 1909. Za ovu lulu znam da je recimo iz nekih 50-ih, tako recimo godina, 50-ih, 60-ih godina iz Austrije. Ovo, pretpostavljam zbog tenona od koske i tipa usnika, da je najverovatnije neke 30. 40. 50. A za ovo ostalo, sve što se može videti ovde su afrički mer, što znači neki 60. 70. godine. Vidim da Stefan ima mnogo lepih primjeraka, pa me baš interesuje koja je po njemu neka najinteresantnija i možda Pa hajde da počnem ja od one za koju otprilike imam najpouzdanije podatke. To je ova ovde lula, dakle ovaj srebrni spigot. Dakle, tu isto po doduše mikroskopskim puncama na srebru sam uspeo da pronađem dakle, koji je to juvelir koji je radio ovaj okov, pa sam onda uspeo da nađem i neke podatke pomoću prijatelja, više informacija o ovom Aleksandru koji je zapravo imao tu radionicu u Parizu i da na neki način izdokonam da je on imao radnju koju je otvorio, ne znam, krajem 19. veka, da je radnja opstala tamo negde do 30-ih, dok su ovi juveliri opstali do 50-ih, 60-ih, ali da je, ne znam, 1900. godine njegova radnja dobila ovaj naziv L'Algérien, tako da je ona najranije, 1900. ali zbog količine srebra i kvaliteta izrade, ona je sigurno predratna. Dakle, nju bih datirao tu negde 1900. do 1900, recimo 12. 14. jer teško mi je da pomislim da su posle rata baš toliko trošili, verovatno neki kraj sam Belle Époque. Druga koja bi po svemu trebalo da je starija, do duše ona je malo sad anahronistična, to je ovaj ovde stari Kati. Dakle, ona ima jako lepu koloraciju, pre svega od korišćenja, ali njoj je usnik kasnije, dakle, negde verovatno tokom 20-ih zamenjen za nešto što sumnjam da je bakelit, ali se super u suštini uklapa kao i ovaj naknadni srebrni prsten, ali za nju bih sumnjao da je verovatno isto negde kraj 19. početak 20. veka, čisto zbog toga što se jako teško dobija ovakva patina i potrebno je da se puši jako dugo da bi dostigla ovaj nivo. To je da kažem baš to što si ti rekao, što se tiče srebra, to sam ja primetio generalno gledajući, mislim, ja u kolekciji nemam baš puno lula sa srebrom, jednostavno, neću kažem ne volim toliko te momente, jednostavno lepe su mi, ali imam samo ovu jednu. Neko preferiram bez, ali sam isto što i ti kažeš primetio da su uglavnom to ono neki kasni 19. vek, početak 20. i tad već većinski nemaju toliko to od srebra, eventualno ako ih su bile popravljane ili nešto, pa onda imaju te, da kažem, ono repair band, ono kao od srebra, većinski su bez ičega, posebno ona austrijska produkcija što je bio Strambach ili Austrija, ono što se tiče Andreas Bauera, nema uopšte. Ukrase jednostavno nemaju. Mislim, čilibarski usnici tog perioda, evo, ovo je odličan primjer zato što je polomljen, pa može vrlo lepo da se vidi šta je to što najčešće puca. Dakle, ovaj navoj ovde sa koštanim tenonom koji se ušrafljuje u čilibar, to čim padne, to će prsnuti. I jedan način da se to sanira, to je da se uradi ovo što je neko pokušao. Dakle, da se to nečim zalepi, što niti lepo izgleda, niti lepo radi. Druga varijanta, što je uradio kogod da je napravio ovde ovu popravku, jeste da se to zapravo, ceo taj deo koji prsne zapravo odseče. Znate? Da se na to onda ufasuje novi tenon i da se od srebra napravi košuljica koja će da ga drži na mestu. Znate? Dakle, ovo je srebrni prsten, 90% verujem da nije bio deo ove lule, ali je kao popravka naknadno stavljen da bi mogao da se dalje koristi njen čilibarski usnik. Tako da, to je odlika, to su te stare zanatske prakse. Jer čak i ako je zamenski deo, čak i ako je neka reparacija, opet se neko potrudio da napravi neku rezbariju na tom prstenu. Dosta sam recimo video što ti kažeš na tim srebrnim kad su radili reparacije, često su čak i usnike reparirali tako da ako pukne na dva dela, da ima bukvalno kako ide usnik, recimo na ovako nekoj luli, da ovde dođe taj srebrni band i nema veze što držimo ga ovde, recimo ćilibar, ovde ćilibar i ovde ga drži srebro, da se on ne bi pomerao. To sam viđao, ali vidim da ni ja ni ti nemamo takvih ovde, ali... Meni je to nekako nesigurno, nisam baš... Isto kao što ima recimo fenomenalnih primjeraka što sam viđao, na primjer, lula pukne ovde. Dakle, na samom kontaktu između vrata i glave i neko to odnese kod majstora i on napravi nekakvu, ne znam ja kako da kažem, udlagu, podlagu i sve to u srebro okuje.
da bi se držalo. I to se nekako drži. Ali opet nemam baš takvih primjeraka, tako da ne znam, ali to bi možda bilo interesantno nabaviti, čisto da se vidi kakav je osjećaj. Što se tiče bojanja tih rukavica, znači ja ih maltretiram maksimalno. Ja samo se trudim da mi budu ruke čiste, jer to je neka kao poenta da se ne bi prljava. Ali nikad rukavica nije mi palo na pamet, jer sam bio u tome neko delo baš ludački, onako. Mislim, koja je poenta toga? Znam da kao ima to logike, u smislu da se kao bolje bi se obojalo ovo, ali sam zato vidio da recimo dosta ljudi rade, ako ima ovako neko recimo dužu lulu, slično, kao da bi se obojala, a da neće drže rukavice, drže za usnik. I onda kao logika opet ne drži se za mer i onda će se ona lepo obojiti. I recimo na ovoj luli se čak i lepo svodno vidi ovako kako se krenuo da se boji fino vrat. Evo, naranđastu boju. I to još pre nego što sam ja uzeo. I na ovo isto, recimo, lula je isto baš fino obojena. Ovu sam donekle, onaj koji je bio došao pre mene bojao. I meni je to onako baš neki lep aspekt toga i nisam fan recimo toga što ostaje ljudi kada radi restauracije tih lula, uzme i ošmirgla ih. I sada koliko god ti malo čak ošmirglao to, ta cijela koloracija se nalazi u tim, da kažemo, spoljašnjem sloju i jednostavno tom, bukvalno spoljašnosti i unutrašnjosti. Vidio sam slike, recimo, da kažemo, starih mera ako su bili sečeni ili puknuti i unutra je bukvalno skroz belo. Znači, koloracija je bukvalno samo na površini. Tako koliko god milimetara bukvalno se skine tog sloja, ta koloracija počne se gubi i jednostavno ne može do toga da se dođe, da kažemo, ponovo. Jednostavno samo pušenjem, ali ne može da se, da kažemo, ponovi to što je bilo. Ali recimo, dosta tih starih lula je baš i bilo bojeno. Ja barem pretpostavljam da je ova bila bojena. Imali su ti različite tehnike, da kažemo, u 19. i 20. veku. Jedan njih je oxblood, tako su zvali tip boje. I onda se boji. Zašto ja pretpostavljam da ova bila bojena tom tehnikom? Zato što ima, da kažemo, to nešto karakteristično kod njih, to je da ovde uniformna relativna boja, ovde je počela da svetli. To je primetili su ljudi jednostavno koji ih imaju jako dugo vremena, znači ne sad nego recimo koji skupo možda tako do 60-70 kad su bile novije, da one sa vremenom s pušenjem počne da gube boju. I počne da gube boju otprilike, da kažemo, od samog vrha pa na dole. Onda vrat ostaje uniformne boje, a mislim, i dalje ona obojena, neka onako nije bela, neke, da kažemo, smeđe boje, ali nije te boje koja je originalno bila. Jednostavno, ljudi su uvek imali te neke različite ideje kako one te lule mogu da se boje i slično, ne samo pušenjem, nego i ovako, da kažemo, pre nekim procesima. I imale su različite serije i danas im postoje tih skupljih, da kažemo, proizvođača, recimo Imp lula, ili čak ima ekstremno retko sam video, pošto postoji Peterson Sherlock Holmes serija Mer lula iz 2007. Da je postala jedna jako, da kažemo, limitirana serija tih lula koja je bila obojena u zelenu boju od Mera. I to je ekstremno retko, ja sam imao samo jednu, dve, nemam pojma ni koliko bi to moglo da košta, zato što su baš retki. Ali jednostavno, ceo taj aspekt tog bojanja je meni barem jako fascinantan kod tih lula, jako volim što je recimo i kod Stefanovih lula, baš su onako lepo obojene, neke su obojene, pretpostavljam tim, da kažem, poznacima veštačkim putem, neke ovako, ali mnogo lepo izgleda. Većina tih lula od afričkog mera, recimo ova lula, je obojena, da kažemo, preobojena, zato što one imaju malo, nema ovako lepo belu boju kao turske, već ima neku smeđu, da kažemo, prljavo belu boju, one se često boje. A recimo primer, ovo je lula od austrijskog mera, to jest od turskog, ali u Austriji su je radili, i ona je isto, da kažemo, obojena ranije fabrički, pre nego što je uopšte došla do tog korisnika lulaša, već bila obojena. Jednostavno, ljudi su ranije volili te tehnike, tako da se te lule, da kažemo, oboje što pre i imali su čak ideje tome da ti ljudi koji su bili ekstremno bogati daju lule, da kažemo, nekim ili mornarima, pa da oni puše dok idu na putovanje, pa kad se vrate im donesu lulu. Ta lula bi bila obložena kožom i onda bi oni pušili, onda kad dođu oni skinu tu kožu i ta lula je lepo obojena. Ili čak ona da je puši taj koji je napravio tu lulu neko vreme, pa onda da tom perspektivnom lulašu već onako, da kažemo, neki polugotov proizvod dobije i onda on nastave da je bolje daje. Tako da, meni je to barem jako interesantno i najinteresantniji možda moment kod ovih lula, što se neko ostavlja trag lulaša na njima, a nije to ono neko oštećenje ili nešto, nego više onako daje mu, da kažem, unikatnu notu, jer svaka lula će se bojiti na svoj način usled toga odakle, usled toga koje, da kažemo, neke možda nečistoći im u toj strukturi tog minerala i slično, tako da svaka je unikat za sebe. Što gdje imamo dva ista oblika, dve potpuno iste lule, neće se bojiti na isti način. Tako da mislim da je baš onako interesantno. Jeste, oni su čak dosta, recimo, imaju bukvalno isto kao što i danas ljudi, da kažemo, to ispituju onako kao gledaju na koji način se najbolje boji, kako najbolje da se puši da bi se bojilo i to. Imaju su bukvalno ono kao tehnike, ono kao listu tehnika, stavili su recimo novčiće sa rupama ili dugmiće sa rupama, bukvalno na dnu žarnice, kao recimo ove lule, malo neke dublje, recimo ove, stavili bi na dno žarnice i onda bi kao stavili duvan ispod, a
goreli, stavili duvan ispod tog dugmeta ili novčića. Da se natapa. Natapa time, a onda duvan goreli iznad. I onda kao su neki svojevrsni, skoro kao, mislim ne baš kalabaš, ali neka varijanta gdje ima kao neka mala komora ispod gdje će se skupljati ta vlaga i to sve da bi se bolje obojalo na dnu i u vratu. I onda su oni to menjali pa skidali pa je bilo kao koji je duvan najbolje pušiti, šeg, kao kažu da je najbolje zašto najbrže gori pa ne znam nešto. Znači bukvalno su ljudi ulazi u neku tematiku, ne samo sad kao što je sad često ljudi rade, nego i tih pre 150 godina su razmišljali o tome kako najbolje da se oboji, kako najbolje da taj proces savrše. Mislim, ti novčići to zapravo su napravili zabunu onda sa ovim oksbladom. Zato što ako oni stave novčić, oni bi ga, na primjer, stavili ovako ovde negde i to bi zaista u situacijama gdje to funkcioniše napravilo ovako neku situaciju gdje je vrat i ovo deo dna zapravo jako taman, dok je gornji deo više manje svetao. I onda su ljudi tvrdili, ne, nije to oksblad, to je neko sa tim novčićem pušio, dok drugi kažu, ne, vidi se čim je crvenkasta boja, mora biti da je neko uzeo u fabrici ovako i umočio jednostavno u tu farbu i zato je to tako. Tako da, ali da, jesu se definitivno interesovali jako za to kako je moguće obojiti ih i tada je isto tako bilo lula koje su se lakše patinirale i oni koji su iz nekog razloga nisu uopšte toliko bile rade da prime boju. Što je inače slučaj i danas, da li je to, ajmo da kažemo, gradacija kvaliteta samog bloka. Kad se on izvadi, neki je verovatno porozniji, drugi je manje porozan. Ali sve te tehnike zapravo svedoče da su ljudi od samog početka hteli da ostave neki svoj pečat. Sad, pored oksblada, tu je i takozvani gudron, da spomenemo i to. To je zapravo, ja mislim, neki nus proizvod katrana. Dakle, lule koje se umuče u to uglavnom su se umakale cele i one su zift crne. Dakle, potpuno maltene kao da nisu od morske pene pravljene, ali to je također jedan od načina da lula dobije neku naročitu boju. Sad, recimo, ono što se danas, kažemo, traži, to je takozvani providni, odnosno translucent miršam, koji je navodno miršam najveće kvaliteta, najviše gradacije, koji zapravo ne izgleda ovako kako smo mi navikli, ajmo tako da kažemo. Najbolje što ja mogu da ga opišem to je dakle da nije beo ili beličast kao kreda, već da deluje kao da ima nekakvu teksturu u sebi. Dakle, toliko je porozan da deluje maltene kao peskovito nešto. I dalje je to belo beličasto, ali nije čisto belo, kao da se tu nešto dešava. Taj zapravo miršam navodno najbolje patinira zato što je toliko porozan i onda svi uglavnom ističu da je to baš takav miršam, ističu te njegove kvalitete i onda on najviše i odnosi što se cene tiče. Da, i to što kažeš u vezi tih translucent, vidio sam tipa Altine i ti neki moderni da kažem, proizvođači, to baš, on neću kažem profesiju, nego baš ističu, recimo da je to translucent, pa onda kaže A+++, ne znam koliko pluseva, kao serija to najbolji, da je to ono, i stvarno se vidi, mislim, kad neko kupi, onda vidiš slike, recimo kroz 5-6 pušenja, to već počinje da se puši, ima specifičan neki, kako da objasnim, bukvalno kao tačkica ovako izgleda, baš interesantno. Kao da ima sopstvenu teksturu. Da, nekako uopšte nema što ti kažeš klasično uopšte bojanje uniform, nego ima kao nekako tačkice i ovako neke skroz svoje neke momente, kao da bukvalno kamen teče onako. Kao ove obojene skoro lulove, da kažem, austrijske, ali mnogo lepše i prirodnije, jednostavno samo tako. Doduše, tu ima još jedna stvar koju trebalo bi da spomenemo, a to je voskiranje lula od morske pene. Ljudi, mislim, to su sad već one legende, čim su otvorene prve evropske radionice, oni su se kao dosetili da te lule treba umakati u vosak da bi brže patinirale, ali to je u suštini mač sa dve oštrice. Zašto? Zato što dok vosak prekriva površinu, ideja je da zapravo vosak zarobi, da začepi pore, da bi to što pre izbilo na površinu. Međutim, vosak zapravo može i da odnese to što je onda ostalo na površini same lule. Sad, negde se to vidi, negde se taj vosak brzo skine, ali gomili ljudi se recimo dešava da lula tako krene da patinira 5, 10, 15 pušenja i on pomisli, ja imam primjera koji se odlično prima patinu. I onda taj vosak krene zapravo vremenom da se skida i sa njim nestaje i ta patina koju su oni zapravo namakli na tu lulu i ispod ostane neka kao kremičasta fina boja, ali ne ona vrsta patine. Tako da je i to neka lutrija. Pa onda recimo nekad su isto radili, recimo to je na ovoj luli, to je dobar primjer. Dakle, ovdje su aplicirali vosak na, pa kažemo, umetnički način. Dakle, ima ga mnogo više ovamo na vratu i onda on bledi. Dakle, nisu voskirali celu lulu, nego su htjeli da se uklopi
sa ovim baltičkim ćilivarom i da to bude kao neki efekat. Naravno i ova lula igrom slučaja nije nešto mnogo korišćena, pa se ovaj vosak nije skinuo. I inače to bi sve vremenom se skinulo i ova patina, to jest ova boja, ne bi ostala, prilično sam siguran, na ovoj luli ovako baš. Da, mislim, spomenuo se taj, što se tiče tog voska, to oni su ranije čak koristili pre voska i to koristili su od kitova ulje. Jeste. I to su koristili, ne znam, do nekih, ranog nekog 20. veka, dok je to bilo, da kažem, legalno i dalje da se koristi. Praviti to ulje, jeste. I onda znam da su neki sad skoro, baš ili kao čite po kompoziciji, ne znam na čemu ulje jojobe ili tako nešto je jako slično. I onda su probali umesto, pošto opet te neke teorije o tome kako se te lule boje i slično, da će se bojiti bolje, pošto je primećan tim starim lulama da su one bojele lepše, da su lepše izgledale i slično. I onda su ljudi rekli, znači ako je moja lula sad nova i ona ima taj pčelinji vosak, on se neće bojiti kao te starije, zato ću da sad uzmem da pokušam ga skinem toplotom, pa ću da nesem ulje od jojobe i da im da će to da uspe. I sad, ne znam, ja sam gledao slike, meni to sve neko relativno slično barem deluje, ne deluje mi da ima neke razlike. Mislim da jednostavno da su ljudi ranije mnogo više pušili te lule, da su imali možda 1-2 lule od mera i onda urnisali ih, pušili ih non stop, 10 puta dnevno i onda ti ako puši jednu lulu 10 puta dnevno 15 godina, 20 godina, ti si nju pušio desetine hiljade puta. Naravno će izgleda drugačije nego neka lula koja je sad modernija. Koliko god, čime god da je stavio, šta god koristio, ne može. Još jedna od teorija oko bojenja jeste kejk. Dakle, ni u ono vreme se nije podrazumevalo da će se ni praviti kejk, niti da će se lule guliti do zidova, što se tiče lula od morske pene. I sad, jedna škola kaže, baš zato što oni nisu baš bili toliko mazili te lule, nisu ih toliko čistili, dozvoljavali su da se kejk nakupi tu, to je zapravo pomoglo, dakle, da sav taj katran i sve te tvari prođu kroz pepeo, kroz onaj sloj karbona i zarobe se u zidovima i zato patiniraju. Drugi kažu, evo ja sam probao, meni to ništa ne pomaže. Ja mislim da na kraju to ipak zavisi od kvaliteta tog bloka, tog jednog konkretnog bloka. Zato oni muzejski primjerci, one zmajeva kandža koja drži jaje, što su čuvene kao lule sa fenomenalnom patinom, to su opet nekakvi čudne nijanse, čudni prelivi boja. Nije to ravnomerna patina, ima neke figuracije. To se jedino može objasniti u suštini prirodom tog sedimenta ili nečistoćama ili negde je poroznije, negde je manje porozno u tom samom bloku. Da, čak se što ti kažeš baš kad se ponovno zmajevu kandžu i to su kao primetili ljudi u globalu kakav god je blok i sve to da se najčešće proboja na kandža, deo sa kandžom, a kao samo ovo kao jaje što on drži ili šta god drži kamen, kao se ne boje istom brzinom, onda ljudi kažu to sad zbog kapilarnih sila, kaže pa ne znam, sve mislim da previše ga hiperaliziraju nešto što jednostavno svaki blok ima svoj mineral, svoje i sad kako će se on bojiti, na koji način, šta će mu nešto pomoći, sam sveti Bog zna. Kao ne mislim da to ima neka specifična nauka ili sila za to kako će se to najbolje bojiti, nego samo treba da se koristi, puši i da se ne maltretira u smislu oštećivanja, nego puši, koristi pa... Mislim, postoji samo jedan način da se lula od morske pene sigurno ne oboji, a to je da se ne koristi. Ako stoji na polici, sigurno se neće promeniti boja. To je 100%. Pa znači, kako prepoznati lulu od pravog bloka? U stvari, ajde odmah da počnemo iz početka. Dakle, najkvalitetnije lule potiču iz jednog bloka tog minerala kad se izvadi i izrezbari. Od samog početka, dakle, kad su lule od morske pene krenule da stiču popularnost, što je zapravo bilo negde, hajde da kažemo, sa prelaska 18. u 19. vek, oni su imali problem izvoza sirovine iz Turske. I tad su se već u evropskim radionicama pojavili preduzimljivi majstori koji su uzimali otpad, dakle onaj odron od pravog bloka, komadiće, opiljke i svašta nešto i zapravo ih lepili. Dakle, uzeli neki vezivni agent da od toga naprave nekakav presovani ili veštački blok. Šta je problem sa tim? Pa kao prvo, on nema strukturu kao pravi mineral iz jednog komada. Dakle, nije tako porozan zato što su mu uveli strano telo, dakle neki vezivni agent i naravno nije tako izdržljiv. To jednom li padne, to će se rasprstnuti na sitne komadiće i nema dakle ona svojstva. To nije onaj mer koji može da se puši kao što lula od prave morske pene može da se puši više puta, da dobije patinu kako treba. To je jednostavno jedna vrsta nus proizvoda ili veštački proizvod i treba ga izbegavati. Na većini
lula koji potiču od reputabilnih proizvođača, naravno piše genuine block meerschaum, odnosno pravi block meerschaum, i čini mi se da danas nijedan, ajmo da kažemo, veliki proizvođač koji radi u Turskoj ne želi sebi da dopusti reputacioni rizik da ga dovedu u vezu sa takvim praksama. Tako da dokle god se držimo Impa, Altineja i nekih možda poznatih, dakle, karvera, odnosno rezbara koji imenom i prezimenom stoje iza svog rada, to je negde, ajmo da kažemo, sigurno. Ako se naravno kupuje od njih direktno ili sa sajtova koji takođe imaju reputaciju i garancije, to je nešto na što možemo da računamo. Naravno, isto tako, kod ovih starijih lula koje takođe imaju, ajmo da kažemo, reputaciju, koje imaju, koje su očigledno stare, to je nešto što, jel te, ne može tek tako da se lažira. Oni ne bi mogli da opstanu 100 godina, 150 godina, pa možda čak realno ni 50 godina da su pravljene od tog presovanog mera. Tako da to je još jedan od načina kako da, ajde kažemo, budemo sigurniji u to šta dobijamo. Da kupujemo opet od nekih kuća iz prošlosti koje su sigurno baratale sa kvalitetnom sirovinom. E sad, da li je moguće, to je sad pitanje svih pitanja zapravo, da li je moguće na dodir, ako nemamo nikakve druge informacije odakle je lula, kako, da li nekako možemo mi da razaznamo da li je lula od pravog bloka ili je lula presovana? I sam se to vrlo često pitam. Iskreno, neki kažu da blok meerschaum je lagan. To mu je karakteristika. Ove koje su presovane zbog tog lepka, zbog ovoga, zbog onoga, uvek će biti teže. Ali recimo ako uzmemo lule od afričkog mera, one su po prirodi teže, jer je taj mer manje porozan i prosto drugačije, verovatno zbog prirode zemljišta gde se taj mineral vadio. Tako da težina može da bude neki indikator, ali opet ne mora da znači. Ja mislim da tu bi eventualno tekstura mogla da pomogne. Dakle, ako vidimo da na tom meru imamo, ajmo da kažemo, neke opiljke, ako se on kruni po ivicama, na primjer, relativno lako, to je možda znak da je lepljen, jer to recimo nisam video do sada ni na jednoj luli od pravog bloka. Dakle, da uzmemo po ivicama, da mi ovako nešto tu krenemo da petljamo i da nam se nešto otkine. To nisam vidio, zato što je to ipak koliko toliko čvrst, konzistentan mineral. Da li možemo samo po težini? Opet, zavisi od situacije, zavisi od veličine lule, zavisi od toga da li je turski, da li je afrički mineral, nisam siguran. Tako da je najbolji savjet koji mogu da dam ovaj koji sam već rekao. Dakle, da se na neki način držimo reputabilnih kuća ili majstora, da jednostavno na neki način znamo šta kupujemo, jer su onda šanse da nam neko nešto s opštenjem uvali znatno slabije. Specifično što si rekao kod težine, baš to sam baš teo da kažem sada, znači ne samo što ti kažeš, znači između turskog i afričkog je nenormalna razlika u težini, znači skoro sam uzeo jednu lulu, znači ona je teža bukvalno od 3 lula od turskog, a jedna druga lula novija produkcija koju sam uzeo od turskog mera, koja je da kažemo kvalitetnija lula, onako baš lep blok i baš lepo izgleda, je ekstremno lagana, sigurno najlaganija lula koju imam, a veličinski ogromna. Mene prosto bukvalno me postao na prvi put kad sam uzeo lulu od mera i kad sam se bio kao koliko ovo lagan odnosu na vrez, da ću ovo da polomim samo što ga dodirnem, bukvalno, jer je mnogo lakši materijal. I bukvalno me na to podstila jer je nenormalno lagana u odnosu na veličinu. Ali onda znam, pošto imaju svakakvi ljudi online i onda kao što kažeš, vode kao evidenciju koliko pušu lula i čak mere kao težinu i onda vide kako sa vremenom raste masa zbog toga što on upija vodu ekstremno. Ima čak i video onaj od Bremen Pipe Smokera, znači o meru koji je meni verovatno omiljeni video. On je kanal na YouTube-u, lik onako vrhe. Nemac, kida, ima brda lula od mera i on drži ovako, sad uzeo jedan blok onako kao za rezbarenje na koji se pravi lula i ubacio u čašu vode i sad dok traje video jedno 20-30 minuta dok on priča o tome, taj blok stoji unutra, on izmerio masu pre, izmerio masu posla, tipa 20-30%, suveća masa tako ščeta, znači blok se napunio vodom nenormalno. Tako da čak i pušenje, mislim, to što mi da kažemo, ta vlaga koja nastaje i to jednostavno skuplja se, da kažemo, u težini. A onda znam, kao opet su ti neki ljudi kao merili, nakon što prestanu ga puše jedno mesec dana, nakon mesec dana taj blok je lakši. Tako da sve to imate neke svoje, da kažemo, faktore i jednostavno težina je, da kažemo, sigurno jedan od njih, ali nezgodno je samo na osnovu toga gledati. Tako je. Mislim da je najbolje to što ti kažeš, ovo gledati na osnovu reputacije, da tako kažemo. U smislu,
ako je neki poznatiji brend novi ili jednostavno ako, da kažemo, poznatima malo veća cena, logično da niko od njih neće rizikovati sada prodaje neke lule fuš, kad oni već imaju solidnu, da kažemo, zaradu na tome. Oni obično imaju negde 30 do 40-50% na luli, taj ko prodaje već zarađuje na njoj. Tako da njima se ne isplati da pokušaju da uvale nešto kad oni na lulu $400 zarade 100-150. A i zašto bi rizikovali kad će onda postati prokažani kao ljudi koji su prodali nešto nisko kvalitetno i onda samo će upropastiti sebi posao. Da, ja uopšte nisam ni video, da kažem, u skorije vreme, mislim, ne u skorije vreme, ali ja lično nisam nigde ni video te lule od, da kažemo, tako tog lepljenog mera, čuo sam za njih, pročitao sam o tome. Čak se, recimo, sećam, ima neka anegdota za Mark Twaina, da je neko u jednom momentu, pošto kada je dobio neku nagradu kao za pisce, to sad, kao imao su neko društvo, kažemo, pisaca i kao na svako neko vreme, da pola godine, godin dan, tako nešto, imali su kao kupljenje i kao izglasali su njega kao pobednika, navodno. I dali su mu kao lulu od mera, ali se ispostavilo da u stvari, da kažemo, fake lulu od mera i onda kad je nešto krenuo da peći, to kao on se raspada, znači uopšte nije, da kažemo, prava lula. I da je to jednostavno ranije bilo mnogo zastupljenije, a sad, što ti kažeš, niko neće da rizikuje svoju reputaciju i bilo šta, da kažemo, svoj biznis, da valja lule koje nisu od pravog mera i jednostavno samo nije isplatilo, ja mislim, za njih. Više lule od morske pene i nisu toliko na ceni, uslovno rečeno. Dakle, lula od nekog turskog majstora, turskog zanatlije, ili lula od vresa, od nekog renomiranog makera, neće biti blizu u ceni. Da. Tako da nemaju, ajmo da kažemo, ni taj monetarni impuls nekome nešto da utrape, jer očigledno čim su cene takve, nema ni toliko baš više interesovanja za lule od morske pene koliko je nekad bilo. Dakle, najveće interesovanje je zapravo bilo kad se to tek pojavilo, znači tu opet razmeđu 18. na 19. vijek, ali tad su kalmaši bili, ajmo da kažemo, najzastupljeniji oblik. To su zapravo, odnosno mađarski oblik, kako ga nekad, to su znači oni dugački čibuci, pa onda na vrhu neka vrsta usnika koja skače, ali glave su one turske glave koje mi viđamo po raznoraznim nalazištima širom Srbije, taj model. To je postao onda statusni simbol i tu se već pojavljuju upozorenja, ali opiljci, pazite da to bude prava stvar. Posle toga, svi se uglavnom slažu da veliko, sa pojavom vresa, interesovanje za lule od morske pene opada. Samim tim i broj zanatlija koji se time bave, koji su vešti rezbari, također opada. Znači one nekako zalaze i kako one zalaze, tako ima i manje, ajmo kažemo, potrebe da se tu nešto sad lažira. Jer ima očigledno dovoljno sirovine u Turskoj za sve koji bi tim poslom hteli da se bave. Mislim, bar je tada bilo. Govorimo ovde o 20. veku, pogotovo u drugoj polovini. Nije, dakle, bilo neke preše, ajmo tako da kažemo, da se sad toliko izvozilo, pa da je potrebno taj nus proizvod na neki način plasirati na tržište. Tako da i ja isto tako nisam video. Video sam u nekim kao, ajmo da kažemo, muzejskim primjercima, kao evo primjera, ali to su sve bili jako stari komadi, to je interesantno. Dakle, nisam video lulu iz proteklih 50 godina koja je potvrđeno od presovanog Miršoma. Mislim da se skroz upravo da je glavni faktor tu u stvari i ta cena, zato što, znači, jednostavno što ti kažeš, kada uporedimo bilo koje, da kažemo, iole čak poznato, pipe makera koji pravi lulu od brijara, to je već neka teritorija $400, $500, $600. I to je, da kažemo, po nacima navoda neka mislim, jesu to visoke cene za lulu od brijara, znači, ne kažem ništa, ali u smislu ima i mnogo skupljih od tipa kada uporedimo Iversona, Nano Iverson ili slično, znači, lule koje koštaju hiljade, 5, 6, 7, 8 hiljada dolara, dok ja sam baš ekstremno, kažemo, muzejskih snimanja, primjeraka mera, nisam video neke lule koje, da kažemo, nebitno da je to Said Jani koji pravi fenomenalne skulpturne lule, da li je to Imp koji imam jedan jednostavno savršena lula, funkcionalno u smislu kako da kažemo, izbušena, znači savršena lula za pušenje. Znači, te lule koštaju maks $400-500. Jednostavno, kao nije ni uporedljiva cena. Znači, u smislu, ima mnogo skupljih lula od brijara nego što imaju lula od mera i što ti kažeš, jednostavno, nema to ni poente, bukvalno. Pokušavati nešto kao falsifikovati, jednostavno. Čak i ti najbolji pipe makeri turski ne naplaćuju toliko puno koliko bi možda mogli. Tako je. Jer uprkos tome što, ne znam, moje lično mišljenje, Austrija, francuski mer, jednostavno, to je što su oni radili tamo, od turskog mera su umetnosti,
što se tiče, da kažemo, modernih pipe makera ima u Turskoj savršenih. Ali jednostavno ima i dosta tih, da kažemo, lula koje su malo ispod proseka, jednostavno su grubo urađeni, koji nije taj kvalitet. Ali jednostavno, ako se, da kažemo, ulože pare, ima to i da se nađe kvaliteta. Ako se ulože, pa mislim da eto, jedine lule od morske pene koje bi mogle da dostignu te neke cene u hiljadama, to su oni primjerci skulpturalni iz Belle Époque. Dakle, sa 12 figura na jednoj luli, koja je zapravo pitanje koliko je suštinski lula, a koliko je komad koji se stavlja iznad kamina ili na neku komodu, kao ukrasni umetnički predmet. To su lule koje bi mogle da dostignu te visoke cene, ali ruku na srce, to je i kvalitet koji, čini mi se, turski majstori, čak i ovi najtalentovaniji koji rade te figure životinja i tako dalje, nisu još uvek Dakle, taj nivo detalja, taj nivo zanatske perfekcije nisu još dostigli, a i pitanje je da li će im tržište dozvoliti zapravo da ikada to dostignu, jer zašto bi neko se toliko mučio za komad koji na kraju neće moći da proda po ceni koju zaslužuje, ajmo tako da kažemo. Oko održavanja, rekli smo što se tiče kejka i toga svega, treba jednostavno držati na minimumu oko ovih lula, zato što jednostavno i kejk i mers, da kažem, ne ekspandira istom brzinom sa toplotom i onda kažu kao ako ima previše kejka, rizikuje se da može da pukne lula i slično. Nisam video, nije mi se dogodilo, ali navodno može. Što se tiče čišćenja, ja sam lično probao da ih čistim alkoholom, dosta ljudi kažu da to ne treba se radi. Ja lično nisam imao negativan efekt, ali to sam čistio samo na jednoj luli koju sam baš je bila zapekla, bio sam ako uspem da očistim, uspem, ako mu nešto loše bude zbog alkohola, šta je, to je ništa, piš propalo. Nisam bio emocionalno investiran, pa rekao da probam i ništa loše nije bilo. Kejk samo treba ako se stvori, skidati ili tupim nožićem ili šmirglom. Ja lično preferam šmirglu, ja to čak ne skidam ni puno, zato što nije dobro skinuti skroz do mera dok se ne vidi, dok se vidi kao bela boja ili kao ta neka brown kasta, zato što znači da se ogulio već i mer. Nego ja skinem obično dok ne postanu zidovi glatki, ima tu još kejka, ali glatko je uravnoteženo, što znači da samo kejk skinut ne do kraja, ali ne mora da bude skinut do kraja. I ovako ću šmirglati ponovo za... Unutrašnjost zidova treba da bude crna, ne treba da se oguli do golog mera. Dobro pravilo, to je kao staro. Ako se lizne prst i pritisne uz zid žarnice, ako prst bude lepljiv, to znači da je go mer. Odnosno, makar je bio crn, znači da nema formiranog kejka. Ako se formirao sloj ugljenika već tu, onda se ništa neće lepiti. Što se tiče alkohola, ja stvarno nisam probao nikad da čistim lule od morske pene. Nisam ni znao nikoga ko je to probao i onda nisam hteo da diram, ali praktikujem kao i ti. Dakle, vlažni ubrus ili suv ubrus posle pušenja jednostavno propustim tu čisto da se odnese ovo što je već na neki način bilo labavo, ali recimo imam običaj i da onda prstom prođem po zidovima žarnice, da vidim da nije slučajno već krenuo da se formira neki kejk. To se vrlo lako osjeti još dok je lula topla, da li je nešto se tu ipak nalepilo i onda krenem da trljam. Ako vidim, ako nešto napipam i obično se od tog trljanja samo prstom to zapravo iskine. To je recimo neki način lake prevencije da se kejk uopšte formira, a onda za te teže slučajeve, kada već ima nekih naslaga, tu koristim, dakle, tupi nožić, ima ih u dosta starih alata, dakle, bukvalno kao tup nožić iz nekog džepnog nožića, ne tup nožić u smislu one kašike iz češkog alata, jer je to predebelo, to stvarno neće ništa uhvatiti, ali dakle ta varijanta nožić nije dovoljno oštra da zapravo krene da guli mer, ali jeste dovoljno da možda malo taj kejk krene da izmešta. Jedini izuzetak za mene, to su ove izuzetno stare lule. Dakle, ako je neka od njih došla sa formiranim kejkom, ja tu uvek vagam da li je pametno da ja tu gulim do samog mera. Jer, pogotovo kad su ove neke lule od 100 i kusur godina, taj kejk koji je tu formiran je postao deo strukture. Ako ja krenem njega da stružem i da gulim i da ga sklanjam, možda to otkrije neke pukotine ispod, možda ja napravim te pukotine ispod, to nije nešto sa čim bih se zezao, a mislim da u velikoj većini slučajeva ni ne treba, jer ipak je to neki deo istorije, nije baš u redu da se tek tako lako rizikuje da se nešto slomi, samo da bi nestalo tog nekog
tankog sloja kejka. Da, apsolutno istu praksu imam, znači za ovih par lula koji su mi došle starije, da kažemo već onako malo žešće zapuštene, ja sam skinuo kejk solidno, ali sam ostavio da u suštini dok nije bilo glatko pod prstom, ali nisam sad baš trudio da skinem sve što mogu, jer opet ne treba rizikovati, jer recimo i na ovoj luli i na nekim drugim starim kojima vidi se solidni udarci i slično na njima. I sad ja da rizikujem da li je možda tu malo struktura, da kažemo, slabija ispod, narušena, i da ja sad ako krenem šmirglom može malo intenzivnije da to ode, mi je malo velik rizik. Tako je. I još jedna stvar sam bi tako što se tiče čišćenja toga, ako se uprlja ova spoljašnjost, tipa lupam, pušimo sad lulu, pa ostalo nam gaž na prstu, pepe od toga, lako se uprlja, ali lako se iskine, samo treba malo onako naložiti, ne uopšte bude previše ložno. Ako se recimo koristi tufir, štapić za uši, ja preferim tako kao da kažemo te pamučne to, zašto to nije grubo, nije uopšte agresivno, onako uzmem da bude mokro, ali ne previše vlažno, i onda ga samo polako očistim, da se ne natopi, zato što ako se natopi, on postaje jako lako za oštećenje, pošto i ovako su osetljiv materijal, ako se prisloni nokat samo na njega, ostaju već tragovi, i onda treba ga čistiti relativno nežno, što se kaže. U onim baš zapuštenim slučajevima može eventualno, recimo kod ovih rustikovanih ili afričkih slično, može blago četkicom, ali eksterno polako za zube, znači eksterno malo navlaženom i ekstremno polako, zato što ako krene da se trlja, počet će se skida materijal, pošto je ekstremno nežan. On je veoma otporan na toplotu i solidno otporan na udarce. Meni se događalo i da ga čuknemo nešto i ništa mu ne bude. Čak nekad ne ostane ni tragovi. Ne treba praktikovati, ne treba ga udarati, ali ako se dogodi, najčešće neće mu ništa biti. Neće biti posledica, jeste. Eventualno neki blagi trag, ali opet treba imati, da kažemo, respekt prema materijalu, koliko može da se, da kažem. Mislim, mer je jedini materijal koji može da se ispolira i pamučnom majicom. Dakle, samo trljanjem o majicu on će dobiti sjaj. Barem taj površinski. Brzo će i nestati do duše, ali toliko je mekan materijal da je čak i to dovoljno. Da, i još jedno što je bitno reći, da ne treba ga izlagati sad ekstremno naglim temperaturnim promenama. Recimo, ako sam sad bio unutra, pušio lulu i sad izlazim napolje, a napolje neka jesen, zima, može da se rizikuje da pukne. Ja znam, ima ljudi, dosta, recimo malo pre smo pomenuli ovog Bremen Pavismo, on kaže, on puši na biciklu i zimi i ne znam, još kao ništa mu se nije dogodilo. A sad, da li je to što kaže, survivorship bias, gde njemu se lično nije dogodilo, ali da li to možda uzrokuje neke probleme u okviru lula koji nisu direktno vidljive od lula ne pukne, ne znaju. Skoro sigurno. A često, primetili su da im se to događa, recimo ga puše napolju, previše zagreje lulu, a napolju hladno i ona pukne i onda piši propalo ništa. Tako je. Mislim da tu treba ipak praktikovati zdrav razum. Ohladiti lulu ili da barem bude mlaka, pa onda izaći napolje ako je napolju hladno, ili jednostavno ne iznositi ih napolje kad su ekstremne temperaturne razlike između spolja i unutra. Da, posebno da toko pušenja ona se zagreje dosta, ako napolju hladno, razliku temperatura pri hlađenju ili pri zagrevanju, bolje ne rizikovati. Da, posebno kod ovih starijih lula, što ti kažeš već ko zna kakvih tu već ima nekih prikrivenih oštećenja, ne treba rizikovati. Tako je, bukvalno. Eto, nadam se da ste uživali u ovom intervjuu. Vidjeli ste, pozadi su ljudi počeli već da se skupljaju, mi smo po završetku ovog intervjua se pridružili i nastavili druženje uz ostalu braću. Bilo je lepo, kao što je uvek lepo kada se skupimo. Do nekog sledećeg intervjua, live uključenja ili nekog videa, neke eventualno recenzije duvana ili tako nečeg. Uživajte u vašim lulama i duvanima. Želim vam puno hladnog dima. Do sledećeg viđenja. Uživajte.